jedna igra ili-ili se zove, prvo za Voju pa za Laneta. Dakle, mi vam puštamo neke političarke naše, aktivne i aktuelne, i vi kažete koji biste morali da jednog dana potencijalka bi bilo bude predsjednica Srbije i zašto bi bilo dobro da bude ona. Može. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo to. Prvi par, prva ponuda, Maja Gojković ili Jadranka Joksimović? Pa ni jedna. Iz pogrešne su partije. A dobro, dobro, moramo jednu izabrati. Jedna jednu. Mora da ostane stalno, da. O... A da ne učinimo nešto dobro za Srbiju, pa ne, da ne bude ni jedna. Ne, moramo jednu do sledeće, možda će biti bolja sledeća. Imamo ponudu, ide ona, pa jedna ostane, pa nudimo sledeću. Evo, jednu dovede. Dame. Teško. E, ajde ti, Lane, mesto mene. Pa šta te... mene, Srbiju, da... Pa šta pali? E, imamo 5-6 dana ovdje, pa mislim, ovdje će se nekada dobro. Evo neka Ljupka izabere. On, on nije dao taj izbor, neko on izabere. Pa da. Evo Ljupka, ne mogu ja, ne mogu ja kao ovdje. Evo neka Ljupka izabere za ovu rundu. Jadran, imamo sljedeću ponudu, ovo je sve abstraktno, virtualno. Jadranka. Jadranka, okej, okay, Jadranka. Jadranka ili, da vidimo sljedeću ponudu, ili Ana Brnabić. Pa između Jadranke i Ane Brnabić, Anu Brnabić. Ove su dve bile radikalke, zato ne mogu za njih nikako glasati. Napustile su stranku, otišle stamputicom i tako dalje. Dobro. Ana Brnabić za sad. Čak su bile obe članice mog tima za pomaganje odbrane. I Maja i Jadranka Joksimović. Ana ili Zorana? Opet Ana. Dobro. Zorana ne? Nikako. Dobro. Nikada. Dobro. Zorana ili Slavica Đukić? Ana ili Slavica Đukić? Pa opet Ana. A pa dobro. Da li imamo još neku ponudu da ponudimo Ani? U pa treba si malo širi da... Sanda Rašković-Ivić. Pa, pa kako za Sandu? Ajde. Rekla da je u Srebrenici bio genocid. Da ja to pitam vas, ja ne znam... Ali ti treba da budeš upućen u elementarne stvari da bi pravio ovakve pa, neke... Pa znam, ali dajemo različite. Pa znam. Da. Da. Jel imamo još nekog da ponudimo? Pa ja sam, mislim... Ajde, ponudimo. Ana, Ana ili Marijana Mićić? Ana.